Samo na razgovor, da. Da. Informativni razgovor bez povratka. Informativni. I pretisali celu kuću i zavu. Da su nešto da. Ono iz kuće. Ne znam. Ne. A kad je on prvi put pao? Kad je prvi put bio u zatvoru? O, sa koliko godina? I mene to mnogo pitaš. To je već. Pa, jel vi zna, vi pretpostavljam da znate da... Vi od čega živite, ljudi? Jer imate penzije? Pa kaj ja ti kažem, imam penziju 480 evra. Pa vozač autobuse. Svaka čast. A od čega vaš sin živi? Od radi on negde? Od Gige, ja sam Giga. Od vas se živi, vi ga izdržavate? Da, kako. A po koliko je on, recimo, godina ili meseci bio u zatvoru? O, na godinu i po, pa dve, pa... Je li ima u ovom kraju još prestupnika? E, pa ne znam to. To ne znam. I su bili još kod nekog ili samo ovde kod vas u kući? O, bili svuda. U ceo kraj? Da, sve su ispitivali, znaš, ono... Pa su priveli još nekog sem vašeg sina? Pa valjda jesu još neki tamo, gore. Isto muškarce, je li tako? Pa da. Ali vi ih ne poznajete, ne? Otko znam s kim je bio, mi smo bili anonimno. A šta je recimo vaš sin radi u subotu veče? Ili u subotu posle podne? Je li bio on kući? Pa spavao je, da. Spavao? To je bilo oko 3-4 sata. Da. Pa spavao je. Ceo dan je spavao? Pa bio je tu, a sad da li je izlazio, kad se to desilo vreme, Bog zna. Jeste vi čuli možda Zorana, jeste znali da je potraga? I da li ste čuli da je neko vrištao? Mi smo ovdje tu sedjeli.